Jako loš, jako loš. Niko ne sme da radi ono što sme Amerika i ostali. Da im kažem hvala, ne mogu. Ali hvala ljudima koji sada podržavaju Srbiju. A gde ste vi bili, jel se sećate možda u to vreme kada je... Sećam se, sine, ja sam čitavo vreme u podrum bio u Soliteru. Ne samo ja, nego čitava zgrada. Najgore sećanja. Znači, najgore sećanja i najviše se osjećam posljedice od 5. oktobra kad su došli bombardovanje. To što su ne bombardovali nema veze, ali 5. oktobra ja sam tad izgubio posao. Imao sam gostinke, 2 djevojčice od brata Čiču kod mene. Telefon zvoni, javljam se, kaže, šta čekate, stane, bežite iz Vranja, kaže, svi pobegaš u selo, ne pušta u Vranje, niko dođe. To je ta panika bila prvo kod ljudi. Vodu u selo, zeti i sestra me pretekli prvi. I sedeo sam tamo mjesec dana sa deca s unuci. Posle ja kako nema ni uslovi, ni vojska, puno selo, daj rekao da begam. Vratim se ponovno u Vranje. Mogu da vam kažem lošo i ružno i gadno, jer ne znaš gde da se skloniš prvi put, što je najopasnije, razumiješ, i kad će i odakle će da gađa. Bila sam kod jedne prijateljice i izašao je ruski predsjednik i rekao je da će početi bombardovanje. Onda sam ja s prijateljicom došla kući i moji su spremili kufere, torbe. Ja se čudim gde je, idemo u podrum. Kako se ne sećam, sećam se. Pa šta ja znam, ja sam sa Kosova, ali neverovatno je bilo, jer bila u Prištinu prva bomba i tako. Mnogo loše sećanje. Uplašeni smo bili svi. Pa dobro, bili smo malo ko šala, da to nismo verovali da će stvarno da bude, ali kad je stvarno počelo bombardanje, uplašeni smo bili, ja sam posle bio i na radište i imao sam i upor u kući. Teško ste prošli? Mnogo loše, mnogo loše. Ružno. Znači baš ono ružno. Loša, strašno loša. Ne ponovilo se. Hvala.